Rekao je da će se promeniti. Obećao je da će kriminal ostati njegova ružna prošlost. On napravi ovo. Tu mu staviš ovo, gle. Gledaj ovo. I lomiš me u... Ovo je najjače te, bra. Tap jednom. On ide drugi put. Hajmo. Gledaj. Gledaj, kako ga uhvatiš. Ne, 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 ne možeš, idi tamo, svele. Udari me desnom nogom, lepo. Šutno si me. Slobodno, vidi. Gledaj. Odmah ideš i vataš mu u polu. Znači, gledaj. Gledaj. I ne daš mu da ode. Jo, ne, je, ne može. A ti možeš najlakše u Lazari da ga odmah bacaš dole. A to je osnov, on presne. Već godinama je podlaktica tu. Vidi to. Evo. I samo svojom težinom. Može da završi u tebi. Prvenstveno da se odaljiš od njega. Ja ne mogu ovo da hendlujem. Da, ovako. Prvo ide laktom u glavu. I da, i poluga. To je to. Jeste. Dobro. Ne možeš ovako, ali ne postoji. Da. Moraš više da uđeš. Da, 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 da. Prvo se u bradu. Aha. Vidiš, ovo. E, da, to je to. Da. To je ta poluga. To je ta, znaš. Da, to je ta isto. Povlačiš ka sebi. Da. I korist ovu kimuri bacanje. To je ta poluga. Al' tako? Da.